pozdrav tankisti, Miloš ovde iz klana Ura. Danas pričamo o misiji koja će se odigrati u drugoj polovini februara, odnosno o maratonu za dobijanje premium tier 8 srednjeg tanka FV4202 premium. Znači, ovo je britanski srednji tank koji je već bio u igri kao tier 10 tank, ali u međuvremenu ubačen je Centurion Action X kao istorijski tačniji i sada je FV4202 u mogućnosti da se dobije kao premium tank. Šta će vam biti neophodno za ovu misiju? Ono što je prva stvar i što je vrlo bitno jeste da morate imati u garaži Centurion Action X jer će on biti potreban za izvršenje ove misije. I misija se sastoji iz dva dela, znači nagrada je FV4202 Premium Tank, misija traje od 15. februara ujutru do 29. februara ujutru, znači 29. februara se ne igra, odnosno morate pre toga da završite. Svako ko ima Centurion Action X, odnosno koga ima u garaži pre 18. februara, zašto 18. februara sad ćemo vidimo. I znači treba da se završe ove dve misije. Prva misija je dobija se 3 puta iskustva za posadu za svaku borbu u kojoj imate više od 750 baznog XP-a. Znači, ne računa se iskustvo za prvu pobedu dana, za premium account itd. itd. I ono što je bitno, ova misija može da se uradi samo jednom dnevno. Znači, morate svaki dan u periodu od 15. do 29. februara da makar 10 puta uradite ovu misiju, jer tek ako 10 puta izvršite ovu misiju, imate mogućnost da dobijete premium tank. Znači, svakog dana u toku ovih 15 dana, odnosno 10 puta u toku ovih 14 dana, morate da izvršite misiju da dobijete 750 baznog iskustva. Pazite, to nije uopšte tako malo. I druga stvar koju treba da uradite, a koja je nešto... I dobro, ovde dobijete i medium caliber tank gunner, on će vam služiti za FV4202, ali okej, to i nije toliko skupo. Drugi deo misije, dobijate Enhanced Gun Laying Drive i može se izvršiti sa bilo kojim tankom od tier 8 do tier 10. Znači, bilo koji, može i premium, može i standardni tank, nebitno je. I može se izvršiti samo jednom, ali treba da nanesete ukupno 450.000 damage-a u borbama. Znači, to uopšte nije malo. I evo, ja ću vam sad otprilike pokazati kako sam ja išao logikom kako da krenemo od ove druge misije, pa ćemo se onda vratiti na ovu prvu, kako to završiti. Znači, moja logika je igrati sa vozilima sa kojima pravite najviše damage-a. Znači, najviše damage-a se pravi uglavnom s tier 10 tankovima. Ja sam to išao jednostavnom logikom, otišao na What Labs sajt, ukucao svoj nickname i tu gledamo podatke. Znači, ovde sam sortirao tankove po damage per game, AMX 50B, prosječan damage per game je 2023, znači trebalo bi mi nešto malo više od 220 partija da završim tu misiju. Zatim idu T110 E5, E100, ISA7, Centurion Action X. Zašto je Centurion Action X dobar? Zato što dok završavam onu misiju da treba da skupim 750 baznog iskustva i da pobedim u partiji, istovremeno nakupljam i damage. Naravno, ovo su tankovi koji su meni dostupni na mom nalogu. Recimo, treba obratiti pažnju. RHM Borsing Waffen Trager, skoro 1800 prosječnog damage-a, tier 8 tank. Znači, on je jeftiniji za popravku, on može vam doneti više tu mogućnosti. Druga stvar, možete igrati sa nekim premium tier 8 tankovima pa da zarađujete kredite umeđu vremenu, jer ipak igrati sa tier 10 tankovima je malo skupo u kontekstu kredita. Tako da je to ono na čemu treba obratiti pažnju. Ali sad, šta ja recimo gledam od premium tankovima, šta imam, T34 prosječan damage nešto malo oko 1400 i sa recimo VZ111 prosječan damage oko 1300. Ja nisam baš neki sad specijalan igrač, ali opet mnogo će mi više partija trebati sa ovim tankovima nego recimo sa AMX 50B. Znači, moja logika je da idem kombinacijom AMX 50B i Centurion Action X, u međuvremenu ubacivajući još neke druge tankove, potencijalno tier 10, tier 9 tankova sa kojima se pravi puno damage-a, kako bi što pre završio tu misiju gde treba stvarno velikih 450.000 damage-a. Vraćamo se na Centuriona. Evo nas dakle u garaži, ovo je moj Centurion Action X, ja sam ga izgrindao negde pre oko meseca i po dana, imam oko 125 bitaka sa njim. Mislio sam da će ova misija zapravo ići u drugoj polovini
januara, a ne drugoj polovini februara, ali sam umeđu vremenu iskoristio to da malo poboljšam posadu, znači na komandiru sam stavio Sixth Sense i Bija, na gunneru sam stavio preciznost prilikom okretanja kupole, takođe i Bija, znači na driveru sam stavio Smooth Ride, opet preciznost i Bija, na loaderu sam stavio, pošto je on takođe radio operator, sam stavio Extended Signal Range, znači bolji view range tanka imam, i Bija takođe za brže punjenje, i ove drugi skillove stavio sam repair, kamuflažu i tako dalje, sam krenuo tek da ga upgradeujem. Znači od opreme sam stavio vertikalni stabilizer, znači 20% bolja preciznost prilikom kretanja i rotacije kupole, 10% bolje nišanje uz Enhanced Gun Lane Drive i Rammer 10% brže puni tank. Znači, tako da je to taj tank s kojim ćemo ići u borbu. I to je taj tank s kojim svakog dana moram da uradim bar jednu borbu gde ću pobediti i gde ću skupiti 750 base experience-a. To nije uopšte tako lako. Naravno, ovi drugi tankovi takođe pokušajte da skillove posade i ostalo maksimalno upgradeujete ako ćete njih koristiti za nakupljanje damage-a, recimo meni je ovaj IS-7 sasvim ok za to, a MX-50B još nisam baš posadu skroz izučio, ali recimo ovaj T-110E5 ima po 4 skilla na posadi, tako da sasvim je ok za to. Ok, znači, to je to. Birajte tier 10 tankove, sa njima ćete najbrže iskupljati damage i najbrže napredovati, ali morate imati u vidu svakog dana, odnosno bar 10 dana od 14, morate sa Centurion Action X-om napraviti jednu partiju koja je iole korektna, odnosno vrlo solidna, da treba bude preko 750 base experience-a. Sad ću vam pustiti jednu partiju koju sam ja jutros odigrao, čisto da prokomentarišem malo, znači šta su prednosti i mane tog tanka i kako to koristiti. Dakle, ovo je jedna partija koju sam ja odigrao jutros, ovo ne igram uživo, samo da, zato nemam slušalice. Zato što prosto nisam hteo da igram 5 partija pa da jedna uspe, mnogo je komplikovano snimati video. Ali, znači, prosto neće računajte na to da nećete baš svaku partiju, osim ako niste neki baš mnogo dobar igrač, moći iz prve da nabodete 750 base experience. Nije to tako malo za Centuriona, znači mora da bude ipak relativno ok partija i ima raznih nekih spoljnih faktora koji mogu uticati na to. Znači matchmaking, zatim kakav je vaš tim, kakav je protivnički tim. Evo recimo, ova partija je dosta ok za mene, ima samo 4 tier 10 tanka i u jednom i u drugom timu. Ja sam jedan od 2 tier 10 srednja tanka, protiv mene je samo jedan još Centurion Action X. Pretpostavljam da kada krene misija će Centurion Action X biti dosta više. Tako da treba znati njegove i prednosti i mane, a ovde će biti jedan lep susret sa drugim Centurion Action X-om pa da vidimo kako to možete regulisati, jer pretpostavljam da će više ljudi igrati sa njim pa će češće biti vozilo u igre. Dakle, Overlord mapa, D-Day mapa, idem tamo desno na klasično mesto za srednje tank. Šta je ovde problematika? Što ne smete igrati nije previše povučeno, što morate skupiti experience, a ne smete igrati ni previše agresivno. Ako poginete na početku partije, nećete imati experience. Tako da, to je prosto to. Ili recimo, evo, ovaj čovjek što se buni da imao 6 izgubljenih partija i nijednu pobedu, nekad će vam dolaziti vaša ekipa. Konkretno, u mojoj partiji meni je došao dosta dobar tim. Stavit ću ovako da vidimo sad koji su tenkovi u tim. Znači ja sam ovde sa Typhoon 61 i... Znači sa Typhoon 61 i ovde nema protivnika tanka. Ja krećem malo agresivnije nego što je možda i pametno u ovom momentu. Izlazi ispred mene M46, znači onaj Patton sad premium, i on me dingao, znači kupola Centurion Action X može dosta toga da priče, ali čini mi se da je slabija od Centuriona 7/1, tako da imajte to u vidu, ne može baš toliko da radi taj cooldown. E sad, ja moram krenuti ovdje malo agresivnije, i ovo probijam, ovaj Type 62 nije problem, ali Patton može da me probije. Opet, relativno je brzo od Centurion, nešto oko malo više od 7 sekundi sabija, sa brzinavim s skillom. Sada ponovo idem na ovog Type 62, znači agresivnije, pošto sam vidio da je samo on tu, ne može da me probije.
Rešio se tako da ovo 50-100 mogu da gađam, ne mogu, oni malo ništa. Okej, ništa, dalje, izvijenje. E sad, ovo je još jedan problem, partija je krenula previše dobro po mojim timu, znači već je 4-0 i sad ja moram da stignem umeđu vremenu da skupim iskustvo, znači ne mogu da ih pustim da ja sad malo se štekam ili nešto, nego prosto jurcam onako, ajde kažemo, kao muva bez glave, da bih ovde mogao da sakupim damage iskustvo. E, ovaj Centurion da je potpuno stvar stoji gore, ali će se sad pomeriti. Probio me je bez problema, ja ne znam kako nisam njega probio, verovatno sam pogodio kupolu. E sad, uz malo bolje mišanjenja, njegova kupola može se probio. Centurion Action X ima 265, odnosno 268 standardne penetracije, tako da može da probije dosta stvari, evo recimo ovo. Opet malo sam se predugo zadržao pa sam popio jedan hitac, ali nije ništa strašno. Imam još prilično health, ali to nije bila dobra ideja. I sad ovdje malo side-scrapujem da bi ga gađao u telo. To prolazi bez problema na cigar. Znači imam već 4 ubistva, to je dosta okej za mene. Opet pokušavam se dolazi. Znači imajte u vidu i njegov hitac bi prošao kroz moje kupove, tako da nije toliko neprobojna kao što je na Centurionu na 7/1. Ono pokušavam hitac završavan nekube. Nema veze. Ipak zaključujem da je bolje da se ne upucamo tu sredine i da rešim drugu tako. Želim da namenim CC. Ovo je ono je gotovo odnosu na MX-55. Ovog CDC-a da mu se vanše. Pogodio sam ga, ali pogodio i ono, ne? E sad ovdje imam ovog Scouta kineskog, imam Centuriona i imam Blaze. Scout je najbolja varijanta, ali on je zapravo iza ovoga. Malo povučenje se već nemam dovoljno helpa da bi se pojažio. Ali gledam da li mogu da uhvatim ovo Action X ili ne mogu. Već sam na njemu napravimo dosta vremena. Evo ga. I pogoda u te. Dakle, to je ono što možete samo da se izgleda. Znači gledate skanalta sa strane i samo da. Ovdje sad pokušavam da spasim ovog Mixa, ovdje se auto im dešava posao, to je papirni tank, znači nema nikako. Ostali su još 7 i s jedne strane treba ne dozvolim da kepuju našu bazu. Pritom, ako kepuju bazu, to nije tako loše, ja kad ti kepuju dobijem više experience, tako da može da bude to korisno, ali oni sad neće krenuti da kepuju bazu, sva sreća da i moji nisu krenuli da kepuju bazu jer bi se time završila partija. Možete da probate i da kepujete bazu ako ste recimo na malo healtha i mislite da nećete uspjeti da rešite protivnika, znači ja sam ovdje sad na listi healtha, znači na one shot sam za svakog, želim da me ovaj MX-55 zvao vod, ja sam ga prihvatio, evo ga je 7. To je sad malo nezgodno, ja sam slabiji od njega. Čovjek je gađao high explosive. Zašto je on stavio high explosive, nemam pojma. Meni ni bitno, bitno je da ja ropno ubio na track damage. Ok, neko ga je ubio. I sada pokušavam da nađem ovaj T10 gdje je zreknuo ovdje sad kolegu iz voda koji smo se priključili u vod malo predupolno. I evo ga T10, ok, on je dole, njega mogu da rešim. I sada dolazimo do onih nepredviđenih okolnosti. Iz nekog razloga provider kreće da mi umire kod kuće i morat ću uskoro da ga menjam. I evo sada ping ide na 900. Ja bi ovdje video T10, ali... Znači, eto, to je šta može da vam se desi. Ping je otišao na 900, ja sam skočio samoubilački sa litice i ostaju moji saigrači da završe T10, inače bi ga sigurno vrlo lako rešio, ali prosto takva je bila sudbina. Dobro, ok, nebitno, u svakom slučaju 4 kila nije loše za ovu partiju. Evo dakle statistike, znači gledajte, ovdje piše 2886 experience, ali to je zbog 2 puta za prvu pobedu dana, znači to ne možete računati. Nama šta je bitno jeste base experience. Base experience kaže 962. Znači nije tako puno. A solidna partija, napravio sam 4000 damage-a.
Znači, 5000 damage je vrlo okej. I plus što da imam takvih 100 partija, ja bi završio onu misiju za 450.000 damage-a ovako. Ali naravno, neće svaka partija biti sa 4000 damage-a. Opet, dosta nekih drugih stvari, znači asistencija, spotting i tracking samo 880, to je čak mislim bio samo onaj VZ, 420 blokirano, znači samo jedan hitac sam praktično blokirao oklopom, na kupolu može da ode i dosta više, ali se to ne računa experience, tako da to vam je manje više nebitno. I kažem, neka iole solidna partija, znači dobio sam Ace Tanker druge klase, ništa specijalno, ali opet treba da se zaradi tih 750 base experience. Znači, može to da ide i manje od toga, znači, ali u principu, pošto je ovo 960 base experience-a, ali nije baš tako lako, da kažem, odmeriti koliko će to ići. U svakom slučaju, vrlo zahtevna misija, u smislu da treba svakoga dana, odnosno 10 od 14 dana morate da igrate i da osvojite 750 baznog iskustva. I takođe morate da odigrate barem negde oko 200 bitaka, ako ste jako dobri, ako ste osrednji, možda i 300-350 bitaka, da skupite 450.000 damage-a tokom tih 14 dana. Ako želite FV4202, imate u garaži već Centurion Action X, mogu samo vam poželim sreću, ako vam se svideo video, like na Facebook stranici, subscribe na YouTube, pa se gledamo, pozdrav!